Film Oaza, reditelja Ivana Ikića, premijerno će biti prikazan na festu 14. maja. Ono što ovaj film izdvaja možda i od svih filmova koje ste ikada gledali, jeste što su u glavnim ulogama mlade osobe sa posebnim potrebama. Štićenici doma u Sremčici i srce u Jabuci. Dame i gospodo, naši gosti večeras su producentkinja ovog filma Marija Stojanović i jedna od glavnih uloga u filmu Štićenica doma srce u Jabuci, glumica Tijana Marković. Dobroveče, dragi dame. Dobroveče, dobrodošle. Marija, pre svega tebe da pitam. Čestitke na divnom filmu koji ste napravili. Svaka čast i bravo. Pripreme za snimanje ovog filma verovatno su bile jedan film za sebe. Ti si se mesecima upoznavala, družila i radila sa budućim glumicama i glumcima. I kako je to izgledalo? Pa evo ovako, mi smo u dom ušli godinu dana pre nego što je snimanje počelo. Iako smo imali neku metodologiju kako će se sa njima raditi kada odaberemo učesnike u filmu, zapravo nismo imali pojma šta mi radimo i kako se mi s njima upoznajemo, zbližavamo. I tih prvih, hajde da kažemo, pola godine je bilo vrlo na nivou upoznavanja, nekog opipavanja međusobnog. I moram da kažem da su nam zapravo oni olakšali posao i omogućili da taj prvi kontakt bude toliko jednostavan i neposredan, zato što su oni takvi. Tako da je taj proces prilagođavanja zapravo bio jako jednostavan i lak. A što se gospođice pored mene tiče, moram da kažem da je ona bila jedna od intrigantnijih osoba koje sam upoznala u domu, zato što, pored toga što kada uđete u dom, imate jednu srdačnost neviđenih razmera, svi dolaze, prilaze, upoznaju se, dobijete i neke prelepe zagrljaje i poljupce. Tijana, na primjer, nije puno obraćala pažnje na nas i vrlo često kada bi prolazila lično pored mene, bi mi stalno govorila kako sam ja opasna i nastavljala svojim poslom. Tako da se tu već na početku istakla i tu smo već negde znali da će ona sigurno da... Možda je već tu pokazala prve neke karakteristike jedne filmske dive koja ne treba vama da prilazi, već vi njoj, naravno. Tako je. Tijana, svaka čast na odličnoj ulozi, bravo. Hvala. Reci mi, kako se tebi svidelo da glumiš? Da li je te to bilo zabavno? Je li ti bilo teško? Jesu te nervirali možda producenti, reditelji? Bilo mi je zabavno, uživala sam, družila sam se i bilo je malo naporno, ali je dobro. Da li si nekad maštala, razmišljala o tome da ćeš jednog dana glumiti u pravom filmu? Sanjala sam da ću biti glumica. Stvarno? Da. I kako je taj san izgledao? U kakvom filmu si sanjala da glumiš? Da li je to neki ljubavni, da li je akcioni? Akcijan. Akcija. Ali to nije. Pa dobro, možda sledeći film bude akcioni. Može, što da ne. Koji ti je omiljeni akcioni junak, glumac? Jackie Chan. Jackie Chan. Ja sam volao Bruce Lee-a koji je prečečan. Ej, Bruce Lee, isto je dobar. On je opasniji od Jackie Chan. Pa jeste, zato što je Bruce Lee bolje radio kung fu. Da. Ali Jackie Chan je novi i on je još uvijek živ. Bruce Lee je nažalost umro. Ej, šteta velika. Velika šteta, da, voleo sam Bruce Lee-a. Da li si se ranije poznavala sa partnerkom i partnerom iz filma, koje su glavne uloge? Da pomenemo i njihova imena, da kažemo. Da, da, naravno. Dakle, Marijana Novako i Valentino Zenun. I Valentino. Snima sam se. Nisi poznavala ranije? Jesam, snima sam, bila u domu, od malih nogu. Dobro, i kakvi su oni ovako isto, super? Pa dobri su isto ko i ja. Normalno. Skromno. A ovi kao pravi glumci, jedan od njih je Goran Bogdan. Mada pitanje koliko on pravi uopšte. Kakav je on? Mnogo dobar čovek. Jeste. I mnogo dobar glumac. Jeste, baš je dobar čovek. Da. Trudi se sve da odradi u glumu i sve. I nas da upozna trud vredi više nego mi.
Znam, znam i lično Gorana Bogdana i zaista se trudi, ali nikako mu ne ide. Ali to je tema. Film je jedna ljubavna priča koja se dešava u domu. Ne ide tu baš sve glatko, kao što i u životu ne ide glatko, ima tu problema. Pa, Tijana, da li je pravi život u domu sličan ovome što smo videli u filmu? Hoću ti pitam, ima li stvarno zaljubljivanja? Pa ima. Kako to ide? Pa lepo. Šta je tvoje iskustvo sa... Kako je tvoje iskustvo sa zaljubljivanjem u domu? Pa super mi je. Uživam u vezi. U stanovanju sam i tako. Kako ti se zove dečko? Kristijan Demčin. I vi ste se upoznali u domu? Da. I to je jedna lepa ljubavna priča? Da. Nije bilo nekih problema ko što ima u filmu? Ne. Da ima neka sad druga devojka pa se borite oko njega? Jer to je tema filma, samo da kažemo. Dvoje se vole, treća smeta. Da. I da je bila neka druga, mislim da ne bi dugo opstala pored tebe. Pa ja bi se još jednog zaljubila. Bravo. Film Oaza već je osvojio jednu značajnu nagradu na festivalu u Veneciji. Pa Marija, izvoli, pohvali se o kakvoj nagradi je reč i šta je rekao žiri, je li oduševljen i je li posebno istakao da je Tijana razvalila? Posebno su svi istakli da je i Tijana razvalila, da je Marijana razvalila i da je Valentino razvalio. I svi su oduševljeni, ali bih pre svega rekla da je film osvojio 7 nagrada do sada, od kojih je možda za film najznačajnija ta u Veneciji. Venecija, dobro. U selekciji Dani autora, a za nas nagrada koja je najznačajnija jeste nagrada u Nemačkoj na festivalu u Cottbusu koju su upravo osvojili Tijana, Marijana i Valentino. I mogu da slobodno kažem da su sašili evropski glumce iz prošlogodišnje selekcije. I da je to onako stvarno, dobili su jedan neverovatan govor žirija. Srbija. Dobili su jedan nevjerovatan govor od žirija gde govore da su oni pomerili prosto granice i da je sad taj neki naturalizam u glumi dobio svoj novi oblik dok su gledali njih. U prevodu čik nadmaši ovo. Tako je. Bravo za nagradu. Bum. Da ti kažem, ovo ti je studio izuzetan, mnogo je lep. Hvala. Svaki dan, ako treba, mogu da ti gostujem. Može i bit će mi zadovoljstvo i čast. I dođi na premijeru, obavezno. Kad smo već kod premijere, premijera je 14. sada u Sava centru. Ne, boga mi, u Komak dvorani. U Komak dvorani. Ceo glavni takmičarski program bit će u Komak dvorani. Dobro, ali svakako će biti glamurozno i bit će puno ljudi i bit će cijela ekipa filma. I drago mi je što sam te upoznao i mnogo si divan čovek i opušten. Hvala ti i ti se meni dopadaš. Hteo sam da te pitam, da li si spremila šta ćeš da obučeš za premijeru? E, tek treba da spremim. Ti moraš da blistaš, mada ti već sad blistaš, ali to je poseban događaj. Tek treba da se spremim. Spremit će mi jedna Milica odela za premijeru, da budem izuzetno čista, pedantna i to. Kao prava glumica, kao i svi ostali. Kostimografkinja filma će upriličiti neku toaletu. Ovaj film je prilika i da se javnost upozna sa problemima, sa životom pre svega osoba sa posebnim potrebama i da se upozna sa tim njihovim posebnim potrebama koje su potpuno iste kao i svakodnevne potrebe svih nas. Iste potrebe, recimo da se voli i da se bude voljen. Koje su tvoje potrebe? Iste kao i moje. I kao što ti, sve što mi imamo, to i vi. I sve? Da. Sve. I sve što mi nemamo, nemate ni vi. Da. Ako imamo ljubav, imate i vi. Ako nemamo, nemamo i onda patiš. Tako je. Je li vam nešto treba još? Šta vam treba? Ako vam nedostaje? Nedostaje mi prijatelj, ljubav, pažnja. Sve mi nedostaje. Moram da kažem, izvini, molim te što sam te prekinula, da je Tića posle 13 meseci izašla iz doma danas zbog ove emisije i da je, pored toga što smo u emisiji 24 minuta sa Zoranom Kesićem, ona jako uzbuđena što je uopšte van institucije. Tako da, eto, to je nedostaje. Nedostaju je ljudi. Ja više volim da šetam 24 sata. Ne volim da setim. A ne, inače ovako. A ne ovaj misli. I eto šta ti je život. Izađeš iz doma i dođeš u naš studio. Baš si se usrećila. Jes. Opušteno je kod tebe. Jedna kafica i to je to. Čuo sam da voliš da piješ espresso. Pio sam. Hvala vam. Jel sa mlekom? Jes. Evo ti jedna šolja da piješ espresso sa mlekom. Hvala gospodine, živ bio. Hvala gospođice, živa bila. Hvala Tijana, hvala Marija. Hvala tebi. Dragi gledaoci, gledajte film Oaza. Hvala svima što ste gledali nas. Hvala svima i gledajte ih i dalje i pazite na njih. Oaza. Ovo je toliko posebno mesto
Ja ne znam šta drugo može se porediti sa njim. Moraš biti prisutan, da ti stalno tjeraju da budeš iskren, otvoren, isto te tjeraju da budeš prisutan, stalno. Hoću da kidamo! Akcija! Meni su ovi klinci apsolutno promenili život. Snimaćemo! Onda smo shvatili kroz radionice i rad sa njima da je sve moguće, da svašta može da se nauči. Akcija! Mislim da je to najvažnija stvar. To je da se oni u svakom trenutku osete srećno i zadovoljno.